imali obuku engleskog jezika, srednji nivo. Kurs je trajao 3 meseca, pa u suštini nadamo se da će nam to biti nešto da će da nam pomogne u stvari vezano za posao, da će to da bude neka prekretnica da nas neko zaposli. Inače, koja si škola završila? Ja sam turistički tehničar. I onda je jezik na neki način nešto što je neophodno u sklopu vašeg poziva. Ok, mi želimo da nađete zaposlenje i da sve bude onako kako treba. Hvala.